Podvodni svet. Ej, miriše mi nešto izvrsno. Miriše nešto pečeno i izvrsno. O! John peče pitu. Ne, hleb. Ne, kolač. Ne, pitu. O, hleb i kolač i pitu. Ne, možda mafine. Mafine, tortice, rolnice, možda keks. Pečem kuglice od testa, Garfielde. Možda kroasane, možda kroasane sa šljivama, možda kuglice od testa. Danas idemo na pecanje do uvale. Kuglice od testa su odličan mamac za ribu. Brak, ovo je okrutno prema ribama. Ćao, Štenac. Ideš na pecanje sa Johnom? O, ja ne idem. Nema šanse u tom čamcu koji propušta vodu. Dobiću morsku bolest. Znam, ali radije ne bih. Briga me za lep pejzaž. Jedini lep pejzaž koji želim da vidim je ovde. Ako tražiš hranu, Garfielde, sve sam spakovao za pecanje. Pecanje. Najsjajniji sport na čitavom svetu. Pecanje. Najsjajniji sport na čitavom svetu. Ne, briga me za ribu, ali ću učiniti sve za ručak. Voda je tako mirna u ovoj maloj uvali. Samo da znate, momci, upecati ribu nije jedino važno. Važni su mir, tišina i boravak u prirodi. Pecaroši tako govore kada provedu 3 sata u čamcu, a ne upecaju ni sardinu. Uopšte ne marim da li ću upecati ribu. Ni najmanje mi to nije važno. Grize! Upecao sam ribu! Uspeo sam! Uspeo sam! Johnu je uspelo! Johnu je uspelo! Obavestite medije. Evo je! Oh, prava lepotica! Zalogajčić. Tako, znao sam da su kuglice od testa savršen mamac. Stavit ću još veću kuglicu za veću ribu. Pusti me, sanjamo penama u Alfredo sosu. Baš me briga ako si žedan. Vidi, okruženi smo vodom. Probaj! Mama je rekla da moram da nađem hranu. Moram da nađem hranu. Uš, zamalo. Škljocavi samo što me nije ugledao. A nego šta sam ono radio? Da. Tražio večeru. Hej, evo nečeg. Jak, kuglica od testa. Nijedna normalna riba se ne bi upecala na tako nešto. Crv! Mamina najomiljenija hrana. Mama će biti tako srećna zbog ovog crva. Mama, vidi šta sam ti doneo. Juniore, ne možemo da držimo psa ovde dole. Psa? Čudno, mislio sam da je crv. Šta mu je, mama? On je pas, juniore. Treba mu vazduh.
Mama, a gdje to da nađem? Zdravo, mama, zdravo, juniore. Hej, ja znam tog psa. Treba mu vazduh. Nego šta? Hej, Barney! Ribo ježu, on je pas. Malo pre mi je spasao život. Sada moramo da spasimo njegov. Ti si pun vazduha. Važirete? Natuvaću mu jedan od mojih prelepih mehura. Gde je Odi? Odi? Čudno, usred uvale smo od njega ni traga. Izgleda da je ispao iz čamca. Ispao iz čamca? Odi! Dame i gospodo, spremam se da učinim jedno dobro delo za ovu godinu. A? Odi, Odi, gde si? Udavio se. Dole nikako ne može da diše. Hvala što si me vratio u vodu, psu. Tamo je neki narančasti mačak kome ponestaje vazduha. Tvoj prijatelj, psu? Ja. Idemo. Zdravo, Odi. Lepo ti je ovo mesto. Tvoj prijatelj mi je spasao život. Da li želite da vam pokažemo dno uvale? Oh, da, naravno. Mnogo nam se sviđa ovde dole. Mokro je, ali je dom. Izgleda mi kao saobraćajna gužva. Ovo je glavni podvodni put, a ono je naš saobraćajac. Da li ikada naplaćuju kazne? A samo ako uhvati nekoga ko prebrzo pliva. Ovo je jedan od onih restorana brze hrane što niču svuda. Poslužuju i u prolazu. Ima li što god ukusno za jelo? Umirem. Želite li crva za poneti? Ne umirem skoro. Eto me podsjeti. Obećao sam mami da ću naći crva. A vidimo se kasnije. Morski konjići su na startu. Staza je brza, ali pomalo mokra. Pa izgleda mi kao neka vrsta trkačke staze. Da, a trka samo što nije počela. I krenuli su! Sibijski konji od samog početka, sledi ga pori boj, mali štepski amfibija su začelju. No, la la la, la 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 la, la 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 la. O pomoć! Ten škljacavi! O pomoć! Cilju se približavaju Poliboj i Sibiskit! Poliboj i Sibiskit! Ko će pobediti? I Sibiskit je pobednik! O pomoć! Škljacavi! To je moj brat! I Škljacavi! Moramo nešto da predu. Završeno. Prepustite to meni. Mislim da znam. Ej, ej! Beži! Oh, postao sam hrana za ribe. Izvoli, druškane, kuglicu od testa. Na? Šta? Upecao sam još jednu ribu. O! Ah,
Škljocavi je izašao iz zaliva i pliva put otvorenog mora. Spasio si nas ponovo. Hej, kako da ti se zahvalimo? Pa, ovdje je sve manje vazduha. Ako nemate ništa protiv... Nikako, Barney. Na usluzi. Idemo gore. Oh. Garfielde, odi. Ispali su iz čamca zajedno s mojom opremom. O, ne. Ne. Bili su tako divni prijatelji. Slatki, prosto dražesni. Ne pokušavajte da me raspoložite, Garfield i Odi. Nedostaju mi Garfield i Odi. 3, 2, 1. Garfield, Odi! Čitavi ste, nije vam ništa. Nećemo biti ako nastaviš da nas stiskaš. Da proslavimo, idemo na ručak. Samo ništa od ručka. Zaglavljeni smo ovdje dok neko ne dođe da nas izbavi. Zaglavljeni bez ikakve hrane? U međuvremenu, kuglice od testa? Neka hvala. Video sam kako utiču na ribe. Ne brinite, neko će se već pojaviti. Žao mi je što su nam ostale samo ove... kuglice. Baš mi je žao. Dodaj mi malo senfa, Odi.